Samo to je pravo novinarstvo. Od A do Š, budi nepristrasna. I ja se tako odlučila. Ja zaista tako mislim. Jer ako je novinar provladin, šta je to, propagandista, može da balansira i to je jako teško. Ako je novinar opozicioni, onda je on malo i aktivista. Samo nezavisno novinar, a ako ste propagandista, ako ste aktivista, neko može da kaže da ste interesna grupa, bez obzira da li ste provladini ili proopozicioni. A ja ne želim da budem interesna grupa. Ja želim da mi se veruje. I zato hoću da budem nezavisna. I želim, kada nešto saopšti, da i oni koji pokušavaju da me uprljaju, znaju da je to istina. To su ozbiljne stvari.